Tako, znači mi, kao što sam najavio i prošle nedelje, do kraja prvenstva igramo sa ekipama prva dva kola, znači Kolubara i Srbobran, kojima treba za opstanak nešto i koji se bore za tu poziciju, a sledeća dva kola, znači sa Smederevskom Palankom Užice, koji se bore za ulazak u Košarkašku ligu Srbije. Zbog toga je to izuzetno težak raspored, zato što oni su u punoj formi, da kažem, mi smo na četvrtom mestu, ja mojim igračima kažem da se mi borimo za četvrto mesto i da mi jurimo da budemo četvrti, što bolje plasirani, to nam je cilj do kraja prvenstva, da idemo na svaku utakmicu na pobedu. Srbobran zadnje dve utakmice na domaćem terenu pobeđuje, znači protiv Zdravlja i protiv koga su sad pobedili, ne mogu se setiti. Znači dve utakmice su pobedili, da kažem, i izuzetno dobro igraju u kući, nekoliko utakmica u ovom prvenstvu izgubili na poslednjih dva kući, tako da su neugodni. Mi se spremamo kao da igramo i protiv Užica, kao da igramo protiv, da nam treba za ulazak, tako da idemo na pobedu kao i svaki put. Vidim da je tu na treningu i Matović, da li to znači se oporavio? Tako je, Matović se oporavio od povrede, Gordan Radulović je ozdravio, tako da će biti u rosteru sigurno. Imamo nekih sitnih kadrovskih problema, ali sigurno ćemo pružiti najbolju utakmicu do sada.